Gotovo svaki kozmetički salon ima u ponudi trajnu šminku. Zapravo, moguće je trajno našminkati usta i oči, ali i iscrtati obrve. Sve vrlo liči na tetoviranje, a ono što je mnogim damama najbitnije je cena tog tretmana, a manje njih razmišlja o tome može li neko nestručan napraviti zdravstveni problem, ne samo estetski. Sa nama je fizioterapeut, kozmetičar Vinka Zavišić, koja se trajnom šminkom bavi godinama. Dobro nam došli, Vinka. Dobro vas našla. Prvo, moram da vas pitam, vi ste završili visoku medicinsku školu, dakle imate medicinsko obrazovanje. Šta može da se zakomplikuje, recimo, kada vi tako tetovirate taj eyeliner na oku? Može li da dođe do nekih komplikacija na samom tom iscrtavanju i tretmanu? A s obzirom da pričamo o tome da je tetovaža proces gde vi sa iglom ulazite pod kožu, naravno da u svakom momentu može da dođe do bilo koje komplikacije. Ali to je ono gde se negde ljudi koji su iz medicinske struke razlikuju od ljudi koji nisu, gde vi poznajete prosto ceo proces i možete u svakom momentu da napravite korak napred ukoliko se tako nešto desi i ukoliko poznajete. Može da se desi da dođe do pucanja kapilara, može da se desi da dođe do prevelike povrede kože, jer ipak radite sa iglom. Otekne, jel? Šta se desi? Tako je. Dođe do naticanja kapka obavezno, zato što igla ipak povređuje kožu. I ono što može da se desi prilikom nestručnog rada jeste da anestetik dođe u dodir sa okom. U tom slučaju može da se ošteti rožnjača, može da se desi da imate proširene zenice naredna dva sata. Znači, to su sve stvari koje mogu da se dese i koje se prosto nekad neminovno i dese. Ali je bitno u svakom momentu znati kako postupiti ukoliko do toga dođe. Uvek vlada to mišljenje da oko najviše boli, čak naprotiv. Usne najviše bole. Jel da? I usne najviše natiču, zato što su puno prokrvljene, zato što je velika površina koja se radi, treba mnogo više vremena da se taj tretman odradi. Samim tim dođe i do velikog oticanja usana, ali ukoliko koristite dobre anestetike u današnje vreme, apsolutno je bezbolan bilo koji tretman. Vinka, nastavit ćemo ovu vrlo korisnu priču i pokazati kako se crtaju obrve. A ja predlažem da čujemo šta o trajnoj šminki kaže dermatovenerolog doktorka Gorana Isailović, profesor na Visokoj medicinskoj školi gde bi trebalo da se školuju oni koji će se baviti ovim poslom. Ukoliko osoba koja želi da uradi trajnu šminku, mikropigmentaciju ili bilo koji drugi oblik tetovaže, nema dermatoloških problema kao što recimo psorijaza, bradavice, neke hiperpigmentacije i praktično je zdrava, onda ona može da ode na tretman bez konsultacije sa dermatologom. Osobe koje imaju recidivantne, znači ponavljajući herpes, odnosno groznicu na usnama, trebalo bi da pre intervencije se konsultuju sa dermatologom i eventualno dobiju preventivnu terapiju da im se herpes ne aktivira tokom intervencije. Posebno bi morali da upozorimo osobe koje uzimaju antikoagulanse ili imaju bilo kakvo obolenje vezano za koagulaciju krvi. Sam proces tetovaže spada u metode gde možemo da prenesemo neku bolest koja se nalazi u krvi kao što je SIDA, da li hepatitis C, na primjer hepatitis B. Mi ne možemo da predvidimo ko će da dobije alergiju ako neće. Ali ono što možemo da predvidimo da se najčešće alergije javljaju na crvene nijanse boje, a ređe recimo na crne i na zelene. Osobe koje su radile recimo trajnu šminku obrva ili trajnu šminku ivice kapaka ili usana, kada iz nekog drugog razloga idu na proceduru magnetne rezonance, te metalne čestice mogu da budu podstaknute, tako da recimo možemo da je posle magnetne rezonance izađemo sa upaljenim obrvama, upaljenim očnim kapcima i upaljenom ivicom usana. Potrebno je da svaka boja ima svoj bar kod i oznaku koji je sastav boje, koja je koncentracija pigmenta, koja je veličina zrnaca. Ukoliko ne znamo ove elemente, laser može s jedne strane da ne izazove nikakav efekat, znači da nam i dalje tetovaža ostane, a sa druge strane može da izazove opekotinu, koja opet može da završi ožiljkom i čak keloidnim ožiljkom. Osobe koje su se tetovirale, ne savjetuje im se da daju krv, da budu davaoci krvi najmanje pola godine posle tetovaže. Moramo još da napomenemo da posle urađene tetovaže, dok koža potpuno ne zaceli, tetovirano mesto mora da se štiti od sunca. Dakle, Vinka, radi se o tetoviranju, je li tako? To je u stvari samo malo blaže nego ona klasična tetovaža i pretpostavljam da traje kraće. Koliko traje trajna šminka, pretpostavljam da zavisi od čoveka do čoveka, ali optimalno koliko traje?
Pa u principu zavisi od dela lica koji se tetovira. Kada pričamo o obrvama, recimo da je, opet u zavisnosti od tehnike koju radimo, japanska tehnika je negde nekih maksimum godinu dana koliko ona može da traje da izgleda ok, nakon toga se radi korekcija. Šta je japanska tehnika? Mi mikropigmentaciju kada radimo, radimo je sa aparatima i sa iglom. Ta iglica radi brzo i unosi pigment pod kožu. Kao klasična tetovaža? Tako je, kao klasična tetovaža, samo što klasična tetovaža ide mnogo dublje pod kožu i pigmente za klasičnu tetovažu su mnogo više pigmentisani. Dok kod japanske tehnike vi pravite sa nožićima zarez na koži i faktički tako imitirate izgled dlačice. Punite tu povredu bojom. Tu posekotinu, bukvalno rečeno posekotinu, punite bojom. Ako pričamo o dužini trajanja, recimo da je pigmentacija kada se radi sa aparatom trajnije. I kada su obrve u pitanju i usne i alajner. Može li uopšte japansko isrtavanje obrva da spreči, zahvaljujući tim ožiljcima, dlaku da raste? Znači onu koju ste imali, jer obično to žene rade jer nemaju dlačica dovoljno na obrvama. Ne ovako kao ja, jel? Ja imam i viška. Može li da se desi da od tog japanskog isrtavanja ostanete i bez toga što imate? Postoji teorijski odgovor i praktičan odgovor. U teoriji, kada pričamo o tome da je pigmentacija nešto što ulazi samo u gornji sloj kože, koren dlake je mnogo dublje, ne može da se desi. Međutim, ja sam u praksi, nažalost, viđala puno nestručno odrađenih radova gde je bukvalno došlo do toga da se stvaraju ožiljci i ti ožiljci ne dozvoljavaju da dlaka prođe. To duboko seče, jel? Tako je, duboka posekotina. Niti dozvoljavaju da pigment nakon toga se unese onako kako bi se uneo da taj ožiljak ne postoji. Vinka, pokazat ćemo, nije mnogo strašno za gledanje. I molim vas da nam se pridružite. Neće biti straha. Dakle, Vinka, mi sada nećemo raditi žiletima dlačicu po dlačicu japanskoj crtavanje obrve, već mikropigmentacija, ona daje iste rezultate, tako, je li tako? Da, apsolutno. Malo duže traje, to smo naučili. Šta je najvažnije da onaj ko ide na trajno šminkanje obrati pažnju kada počinje sam na iglicu da bude sterilna ili na pigmente, prosto uputite nas, mi sad ništa ne znam. Svakom klijentu bi trebalo da se pokaže igla koja je pakovana isključivo za njega, koja je sterilna i da se otvori pred klijentom. Dobro. Takođe bi trebalo da se obrati pažnja na posude u koje se sipa pigment, u koje se stavlja anestetik. To sve mora da bude čisto i da se otvara za svakog klijenta ponaosob. Dobro. Nažalost, kroz neko moje iskustvo i kroz klijente koji dolaze, sam čula da to nije praksa u svim salonima. Nego kako? Pa često, čula sam različitih sad stvari, ali čujem čak da čuvaju papiriće za klijente, napišu ime klijenta, pa čuvaju za korekciju, da se sve to koristi, da apsolutno nije čist prostor za rad, da ništa nije sterilno, da se radi bez rukavica, da se daje manja cena ukoliko se jedan žilet koristi za dve osobe itd. Ovo što ja sad trenutno radim jeste nožić sa kojim se radi ta čuvena japanska tehnika i nožić za mikroblade sa kojim ću ja samo malo otvoriti kožu. Znači, ovo je čisto samo malo da se izbocka koža i da se ta koža otvori. I ne uklanjaju se dlačice koje već postoje, ne? Ne. Šta je to što sada radite? Ovo sad što radim jeste da stavljam anestetik. Aha. Naravno, svaki štapić, evo ovako izgleda jedna posudica sa štapićima, svaki štapić koji se koristi jeste sterilan i za svakog klijenta. I mora da se baci posle upotrebe. Tako je. Vinka, šta ako se nekome ne svide rezultati? Može li da ih ukloni, da tako kažem? Može. Postoje različite tehnike uklanjanja tetovaža. Da li su laseri u pitanju ili su kiseline u pitanju ili je prekrivanje bojom kože u pitanju, sve ostavlja trag. I to kada taknete jednom, više ne može da se ukloni tako da to izgleda kao da nikada nije bilo. Zato dobro razmislite pre nego što bilo šta odlučite da radite. Šta još može da se radi ovom tehnikom koju vi sad primenjujete, dakle mikropigmentacija? Postoje dva načina rada. Postoji, ajde da kažemo, jedna podela. Postoji kozmetička mikropigmentacija koja se isključivo bazira na lice. Rade se obrve, alajner i usne. I postoji kod nas nešto potpuno novo, ali u svetu se to već dugo praktikuje, to je medicinska mikropigmentacija. Šta to znači? Medicinska mikropigmentacija se primenjuje kod, recimo, najčešće muškaraca, čak i kod žena koje su proćelavi, kod kojih je došlo do gubitka kose, gde se tetovira teme glave i gde dođe do toga da mi simuliramo rast dlačica i dobijemo gustinu kose. Postoji jedna vrlo humana i lepa tehnika koja se radi, a to je tetovaža areole. Kod žena kod kojih je rađena... Bradavice na dojki. Tako je, bradavice na dojki. Žene koje su prošle kroz bilo koju vrstu raka dojke, gde je potrebno da se odradi mastektomija, da se dojka odseče. Mi sa mikropigmentacijom možemo kompletno da simuliramo areolu
i da napravimo da ona vizualno postoji. Anestetik se uvek dodaje u toku rada ukoliko klijenta boli. Dinka, postoji li neka krastica posle tretmana? Postoji. I koliko ona ostane tu, jel, na obrvama? Postoji, uvek se desi da se, prosto zbog tog krvarenja koje se pojavlja, krastica mora da se pojavi, ali najčešće od 7 do 10 dana obrva kompletno se isperuta i bude boja koja treba da bude. Je to samo perutanje, su to baš kraste kao kad padnete na koleno? Pa, zavisi ko radi. Dobre. Zavisi koliko se koža povredi. Ukoliko ne dođe do velikog krvarenja prilikom rada, ta krastica bude više u smislu perutanja, ali ukoliko dođe do velike povrede, do velikog krvarenja, do baš ozbiljnih povreda kože, onda se prave velike kraste. Vinka, vi ste sada završili jednu obrvu, Valentina će naravno dobiti i drugu, ovo identično. Ali Valentina, pokažite nam kakva je sad razlika pre i posle, da vidimo kako izgleda na kraju tetovaže obrve. Bravo. Valentina, hvala vam što ste bili hrabri. Vinka, hvala na svim korisnim informacijama i na tome što ste nam pokazali kako izgleda trajna šminka. A videli ste, svuda ima zdravlja, zato bi na sve trebalo da obratimo pažnju. Pa ko voli, neki izvoli.